Nikada više zaraženih u Srbiji, a mere se poštuju samo delimično. U autobusima, iako je maska obavezna, mnogi je ne nose. Svuda pomalo se osjeća da ta omikron je manje opasan i polako postaje neka endemska bolest koju ćemo lako kao grip preživljavati. Mislim da je to i u redu. Dosta je bilo svega ovo. Dosta je bilo i sankcije i svega. Sa oko 18.000 zaraženih na dnevnom nivou značajno se povećava i broj pregleda u COVID ambulantama. Lekari upozoravaju da nije vreme za opuštanje. Ljudi, ne igrajte se. Niti je kraj pandemije, niti je nešto kraj. Sve je gore i gore. Nije još alarmantno, ali bit će. Epidemiolog Zoran Radovanović kaže da je dobro to što omikron donosi blažu kliničku sliku, ali da nije dobra očigledna činjenica da se u Srbiji mere sve manje poštuju. Kod nas su mere neuporedivo blaže, a s druge strane i tako blage mere se ne poštuju. Tako da ih niko i ne kontroliše i u tom pogledu jesmo izuzetak bar u Evropi, odnosno u ovom civilizovanom delu sveta. Pa vi znate, jedini smo proslavljali Novu godinu i jedini osjećamo u toj meri posledice tako nerazumne odluke. I dok su redovi ispred COVID ambulanti širom Srbije dugački i na pregled se negde čeka satima, na punktovima za vakcinaciju sve se završava u roku od nekoliko minuta. Ovde na sajmu gde smo nekada mesecima gledali redove i gužve, sada je sasvim drugačija slika. Prostorija u kojoj vakcinisani nakon što vakcinu prime sačekaju desetak minuta, ovih dana često je prazna. Tačno pre godinu u ovim halama u Srbiji je počela vakcinacija protiv korone. Do sada je vakcinu primilo oko 60% građana. Poslednjih dana, pa evo i meseci nešto, imamo smanjen odziv na vakcinaciju, zato što na dnevnom nivou nam bude između 200 do 500 doza, što je jako malo u odnosu, na primjer, samo na novembar mesec kad smo imali i više od 1.500 doza na dnevnom nivou. Uglavnom su to građani koji dolaze po svoju treću dozu i njih imamo najviše, a najviše apelujemo da građani dolaze po svoju prvu dozu jer nisu uopšte zaštićeni. Pre nekoliko dana vlada je izmenila mere izolacije. Umesto 14, sada je obavezna izolacija skraćena na 7 dana, jer bolest od novog soja kraće traje. Toliko je ljudi bolesno da ako biste se vi držali striktno one ranije odluke od 14 dana, ne bi mogao da radi. A opet računa se da, naravno, tu postoji rizik kad skratite, ali je prihvatljiv. Po broju novoobolelih, epidemijska situacija u Srbiji ocenjuje se kao teška. Ipak, po težini kliničke slike i zbrinjavanju pacijenata na bolničko lečenje, povećan broj zaraženih ne prati i veliki broj hospitalizovanih. Jelena Milutinović, Al Jazeera, Beograd.